Dobro jutro. Dobro jutro. Ode bela mačka. Odavno je trebala da ode. Vi ste prvi komšija to bili? Jeste. Jer bilo malo opasno. Kažu ponekad pada. Ne da je bilo opasno, opasno je bilo poslednjih 10 godina. Jel tako? Pa da. Šta je padalo od ozga? Ste imali problem? Sve je padalo, ceo zid je pao tamo do... Da, to. Na ulicu. Ovde je padalo kad je htelo i koliko je htelo. Dve godine se borimo. Slali smo mailovi ministarstvu i ovo ono. A tako? Na kraj su došli buldožerom, bagerom, slomili, oterali i završili. Sve? Sve. A vidim da su tu iskupljali neki po nešto. Pa ne znam. Ništa posebno? Ne, ništa posebno, to što je ostalo neko drce ako dođu ovi Romi pa pokupe malo. Da. Znači, a imate unuke? Imam. Pa bilo je opasno za njih da nešto pada. Ma ko te pita? Hm? Ma ko te pita? Ko te pita? Ma ko te pita kakvi? Niko te ne pita ništa. Niko te ne pita. Pa to ne, ne bila odgovornost. To bi još pre 5 godine rešio. Tad je počela pada, a? Da, jest. Možda i više od 5 godina. Ali ceo zid je ovamo pao. Znam, bio sam... To, došli su za pola sat i sve su sredili da se to ne vidi. Iz komunala. Kad je palo? Kad je palo. I kako su revnosti? Da je bilo, deca da su bila ili da... Trenutno je korona pa je slabo u ambulantu, ljudi su prolazili. Aha. Znači, poginuo bi neko. Nisu pa ni ovi automobili što su sad ovde bili tu, tako da je ceo zid pao skoro ljudima do ograde tamo. Da. I niko nije povređen, ali su došli s komunalno ili odakle. A ovo su ostavili? I sve su to sredili. I ogradu su ponovo popravili, sve, sve i završili. Da. Ovo su ostavili, valjda će? Ono parče. Pa to su ostavili da ga kiša zimbuska namokri i da padne. A tu je bio jedan njegov unuk ko živeo jedno vreme? A Dejan? Aha. Pa do, ne je jedno vreme živeli 20 godina. Pa gde je živeo tu u tom starom? U ovoj kući je živo tamo u drugom delu, ali dobro, oni su ocelio pre 2-3 godine, su ocelio. Znam, da. Ovo počelo da, da nije moglo više da se živi. Ništa. Vi ste stari Piroćanac. Ko, ja? Aha. Nisam, ali smo tu od 60. godine. Aha, kako se zove? Znamo kad je bila... Vi ste Pirotski zet? Nisam Pirotski zet, mi ni žena odavde, ali smo... Dobro, dobro nam došli. Iz ovih krajeva. Da, kako se zovete? Siniša. Hvala lepo, Siniša. Sve najbolje.